a Zorica mu svude mora da bude zapiška. I celu kuću Zorica, ako postavlja da se jede, Gorana i Vesnu niti zove, niti neće za njenim stolom da sedne, nego bega, skuplja devojke i dođe ovamo da jede. El imamo mi sto, brate? Koliko smo mi ukućeni? El mržnuće pravimo i klanovi? Ja za tu politiku ne znam. Ako ima negde ta politika, daj da pravimo. Ima s nas koji da se druži, ja mogu, ali ja to neću. Ja nisam Zorica, ja sam Radica.